Kako bi vodosnabdevanje u gradu pod Bukuljom bilo dobro, nije važno samo da Garaško jezero bude puno, već je važno i da platiše budu redovne i da sugrađani redovno izmiruju svoje račune kako bi javno komunalno preduzeće Bukulja mogla svoj deo posla da radi na pravi način. Evo, kraj meseca je, kako za sada, inkasanska služba napreduje sa očitavanjem brojila i do kada sugrađani mogu da iskoriste onaj popust koji verujemo da redovne platiše i iskoriste svakog meseca. Razgovaramo sa PR-om javnom komunalnom preduzeću Bukulja, Sanju Batrićević. Evo, svakog meseca inkasanska služba javnog komunalnog preduzeća Bukulja vrši očitavanje brojnih instrumenata, odnosno vodomernih instrumenata, i na kraju meseca radi se presek kako bi obračuni mogli da budu tačni i ispravni. Danas je posljednji dan kada oni predaju svoja stanja, unose se stanja, takođe je posljednji dan i kada naši sugrađani koji sami očitavaju svoje merne instrumente predaju stanje da bi mogao da se obračun uradi onako kako treba i prema pravom, da bude ispravan i prema pravom stanju na vodomeru, da se očita zapravo prava potrošnja. Tako da, evo, 30. u mesecu, to je sutra, je inače i posljednji dan kada sugrađani mogu iskoristiti priliku da izmire svoje obaveze prema javnom komunalnom preduzeću Bukulja i ostvare značajan popust od 10% na naredni račun. Naša blagajna će i sutra raditi, znači u subotu 30. aprila od 7 do 14 časova. Svi potrošači, odnosno svi naši klijenti koji redovno izmiruju obaveze, mogu doći i uplatiti svoje račune bez plaćanja troškova provizije, ali naše račune mogu platiti i na šalterima pošti, banki, menjačnica, ali mogu i online. Tako da sve uplate koje legnu u toku sutrašnjeg dana prikazat će se na narednom obračunu i uticat će naravno na račun za sljedeći mesec. Rekli smo, blagajna će raditi sutra, očekuju nas prvomajski praznici. Kako će zaposleni u javnom komunalnom preduzeću Bukulja raditi u toku ponedeljka i utorka? Takođe će i za ove praznike raditi sa nešto umanjenim procesom rada. Blagajna neće raditi u ponedeljak i utorak, znači 2. i 3. maja. Nakon toga vraćamo se svi svojim radnim obavezama. Sve ostale radne jedinice radit će svojim procesom rada koji su inače i imaju prema svom planu i programu. Pijace će biti otvorene, gradsko groblje Risovača takođe će biti otvoreno. Voda mora da se proizvodi, da bude zdrava i čista, naravno mora i da se otpadne vode prečiste. Takođe, radna jedinica Vodovod, ona uvek ima svoje dežurstva i vodiće računa da vodovodna mreža bude u najboljem redu. I u slučaju nekih kvarova izvršit će hitne intervencije. I naravno, radna jedinica Čistoća radit će svoj posao, čistit će grad, čistit će javne površine, znači trotoare i glavne ulice, i odnosit će smeće prema planu odnošenja smeća. Kada je reč o radnoj jedinici Vodovod, oni su juče bili angažovani na otvorenom polju i tu je bilo kvar koji se ponovio od prethodnog dana. Vi ste preduzeli da se ti kvarovi više ne dešavaju, šta? Tako je, u Cvićevoj ulici često su se dešavali kvarovi na istoj lokaciji. Kolege su krenule da saniraju kvar i kako je došlo do vremenskih nepogoda, oni su morali da napuste te radove, rov je ostao raskupan i trebalo je narednog dana samo da se rov zakopa. Međutim, pošto je ponovo došlo do kvara, oni su odlučili da odrede rekonstrukciju vodovodne linije u dužini od 50 metara, tako da juče su postavljali nove cevi, varili su, danas se radi priključenje na glavnu liniju i zbog tih priključenja, tih radova, su građani iz Cvijećeve ulice i Pupinove ostaće na jedno par sati bez snabdevanja vodom iz gradskog vodovoda. Tako da, eto, nakon toga nadamo se da će njima snabdevanje biti uredno i da na tom mestu više nećemo imati problema. Kao što smo već pomenuli, prvomajski praznici su tu, verujemo da će brojni turisti doći u grad pod Bukuljom, sa druge strane i Aranđelovčani i turisti bit će i na Bukulji, zbog toga verujem da je radna jedinica Čistoća ovih dana malo više angažovana. Jeste, oni su angažovani, evo danas već kreću sa uređenjem prostora na vrhu Bukulje.
opština Aranđelovac i turistička organizacija sa prijateljima organizuju tradicionalni prvomajski uranak. Oni su prošle godine postavili na čitavom putu ka vrhu mobilijere za odmor. Javno komunalno preduzeće Bukulja postavilo je žardinjere uz svaki mobilijer na jednoj lokaciji negde između Kačare i samog vrha. Nalaze se i dva kontejnera gde je najviše vikendica, dva kontejnera od po 1100 litara, tako da posuda za smeće ima dovoljno. Molimo sve naše sugrađane koji će otići na prvomajski uranak na vrhu, a očekuje se velika posvećenost, naravno i turiste, da povedu računa da smeće ne odlažu van posuda za smeće kako ne bi zagađivali našu planinu. Takođe, želim da zamolim i sugrađane koji će prvomajske praznike proslaviti na nekom od izletišta na samoj Bukulji, na nekom proplanku ili na našem jezeru, takođe da povedu računa o tome da ukoliko budu ložili vatru, da pogase vatru i pogase žar, da ne ostavljaju otvorene plamen i da za sobom pokupe smeće kako bi i neki drugi posetioci te lokacije mogli da uživaju u prirodi, da ne zagađuju prirodu i da uživaju u tim istim lokacijama. Ja samo ostajem i da poželim svim sugrađanima i posetiocima našeg grada, naravno redakciji TV Šumadija koja uvek prati naš rad, da u lepom raspoloženju provedu prvomajske praznike, a mi ćemo se brinuti da sistem funkcioniše u najboljem redu.